da vidi kako život je lep. I stvarno je lep. Ako vidite male jednostavne stvari. Arno, ima premijeru predstave za 3 dana. Bravo! Ništa. Ej, diplomirala sam. Bravo! Hvala ti. Ej, selim se. Bravo! Hvala ti, još si divan. Sa svojim dečkom. Imaš... bravo. Ja, hvala ti. Ok, čuti. To je za tvoju svadbu, za tvoju bebu. Ali nemam bebu. Eva, bit će. Rakija za bebu. Pa da, to je dobro, znaš, bolje nego meko. Za tvoju drugu bebe, za prvi rođendan bebe, za drugi rođendan bebe i za tvoj smrt i to je to. Ostavi me na miru, mi smo kvit. Jao, hvala ti, pa nisi trebao.